Na pravom si mestu. Bravo! Kija Kockar je pre nekoliko sati izbacila spot i pesmu pod imenom Zlatan, a prve reakcije su fantastične. Za samo par sati preko 500.000 pregleda je ostvarila na YouTube-u. Ovo su samo neki od komentara koji se nalaze ispod pesme. SKK kaže, i naravno očekivano, zakucali pregledi, ujutru očekujemo trending, dok se YouTube zbroji. Župi TM, samo napred Kija, pobednice naša, dokazala si još jednom koliko vrediš. Katarina Lučić kaže, pretvaraš se u svjetsku zvezdu, samo nastavi da snimaš. Plava sirena, od prvog slušanja pesma uđe u uši, a tek posle 1000. Gordana Erdeljac, hit, fenomenalno, bravo Kiki, ovo je svetski top. Majka 6 dece, treba mi jak muškarac, kaže. Nema sumnje, bolja je od najboljih, pesma, spot, kida, prebrutalno. Samo jedna mana, kratko traje. Kija bomba, kao i pesma. Sandra Debil kaže, a koliko je Kristina zgodna i lepa, da obuče džak, izgledala bi kao $1.000.000. Nenad Neno, pesma je top, bravo Kija, opet si pokazala i dokazala ko je kraljica. Elma D, ova žena je za primjer kako se bori kroz život, hrabro i jako. Teške životne situacije nisu je uspore poraziti. Samo tako nastavi, Kristina, pesma ti je vrh, a ti goriš. Zorica Mitrović, Kija šta uradi, YouTube blokira zbog tebe, bravo. Ranko Dimić, ovo je prava Kija, ovo je nešto što ide uz nju, njen karakter, njen personality. Pesma kakva je trebala, malo pevanja, malo rap, duhovito, vrcavo, a pamti se od prve, bravo. Jelena Ilić, carica jedna, sve čega se dohvatiš, pozlatiš, Kija. Ovo su samo neki od komentara ispod Kijine pesme. Kako se vama dopada nova Kijina pesma?